Dobro došli u Jurcinu kujnu. Danas ćemo da pripremamo ovo jelo, junetina sa rižom i fermentisanim limunom. To je što god nešto fantastično. Taj ko bude isto ovako napravio ovo jelo, njegova okolina će ga još više ceniti. Zaista preporučujem da svako napravi ovo, da proba ove ukuse i ovu konzistenciju. Znači, meso je mekano, raspada se, riža je skuvana, a arome, mirisi ne mogu vam opisati. Možemo da krenemo u ovu zaista lepu avanturu pripreme ovoga lepoga jela. U jednu dobro zagrejanu posudu, koju mi zovemo kod nas labuška, sipat ćemo dobrih 5 supenih kašika maslinovog ulja. I stavljamo od lopatice, odnosno kod nas se kaže lapocka, plećke, juneće 700 grama i to ćemo da pržimo. Samo da ga izvadimo. Meso je jako lepo, no ovolike komade treba da se seče i da se prži. 18 minuta smo pržili na jakoj temperaturi našu junetinu zbog toga da dobijemo ovakvu boju i da dobijemo ovake ukuse. Nismo ništa solili, ništa začina nismo stavljali. Sada stavljamo 250 grama crnog luka i 250 grama sardarepe seckane i zajedno pržimo. Nakon 10 minuta prženja stavljamo jednu kafenu kašiku mlevenog crnog bibera, jednu kafenu kašiku kima mlevenoga i pola kafene kašike kurkume i sada promišamo da se malo i začini otope u ovoj masnoti. Nakon jednog minuta, vidite, i začini su se lepo sjedinili sa ostalim elementima. Sada ćemo staviti jedan tajni začin koji do sad nisam prikazivao. To je fermentisani limun. Može ga dobiti u Maroku, Turskoj, Egiptu i tim egzotičnim zemljama i u Indiji. Ovaj limun sam ja fermentisao, može mjesec dana da stoji u frižideru. Ja ću vam prikazati da kako se on priprema. Ako budete imali ovoga fermentisanog limuna, apsolutno ćete osjetiti drugčiju dimenziju kuvanja. Samo ga ovako ostavimo i prelijemo sa 1 litrom tople vode. Ne bismo željeli da prekinemo kuvanje. Sada ćemo smanjiti štednjak onako na minimum, da nam se lepo polako kuva. Poklopimo i čekamo. Nakon 1 sat i 30 minuta kuvanja, ova junetina je lepo počela da bude mekana, a vi, zavisno od toga kako je vaša junetina, da li je stara ili mlada, toliko ćete da kuvate. Neko će možda morati još pola sata ili čak i celo sat da kuva. Ali kad počne mekano da bude, onda će to biti jako ukusno. Ja sam probao. Ovo su ukusi taki fantastični sa ovim fermentisanim limunom, da i vi ćete biti jako zadovoljni i iznenađeni kada budete pravili ovo fantastično jelo. Sada ćemo sipati 300 grama riže koje ćemo da rasporedimo. Ja sam sipao dok sam kuvao junetinu pola litre tečnosti, odnosno samo vode. Soli ništa nije trebalo da se stavlja, jer ovaj fermentisani limun toliko je slan da će on
totalno da zasoli ovo naše, odnosno vaše jelo. Kako se pravi ovaj fermentisani limun? Što preću da vam pokažem na YouTube-u? Samo da nabavim limune koji nisu iz uvoza, koji su domaći, koji nisu prskani. Prošli put sam dobio od prijatelja Bako Đule iz vinarije Bako, ali isto tražiti od njega, pa ću vam pokazati kako se priprema fermentisani limun. To je druga dimenzija kuvanja, vidjet ćete ukusi, arome je nešto fantastično. Sada smo sipali rižu, poklopit ćemo na srednjoj temperaturi, kuvamo ga 11 minuta. Ovaj riža se kuva 11 minuta. A koliko se kuva vaša riža, tako ćete i vi prilagoditi to. Možemo da čekamo lepo da se skuva. Kuvalo se 11 minuta kako stoji na našom riži. Sada ćemo samo da ugasimo štednjak i ostavit ćemo ga 5 minuta polako, nek se sam odmara. Prošlo je 5 minuta. Pogledajte kako to lepo izgleda. Riža je kuvana. Nismo ništa solili. Taj fermentisani limun, toliko je slan, da on dovoljno daje slanoću, ništa ne treba da se sipa soli. Vi, ako volite više da bude tečnosti, stavit ćete još više vode. Ja sam, koliko sam stavio tečnosti, ja sam toliko i rekao. Možemo da vadimo, gotovo je ovo naše jelo, možemo servirati.